Dobar dan, prijatelji. Dobrodošli na moj kanal. Danas ću za vas spremiti jedne šnicle koje se vrlo brzo spremaju. Ukusne su. To su milanske šnicle. Ja tu imam nekih pola kilograma ulupanih šnicli. Brašna za valjanje. Ali prvo da napravimo preliv za ove šnicle. Potrebno mi je 2 decilitra mlijeka, zatim 1 decilitar piva, 1 decilitar ulja, 1 decilitar paradajz sosa, ja u ovom slučaju imam svoj domaći paradajz, 1 decilitar znači paradajza, 2 čena seckanog belog luka, 1 kašičicu soli, vi možete i začin, sve to po ukusu, 1 kašika šećera, bibera i 1 kašičicu senfa. To ću sve umešati da se lepo sjedini i onda ćemo raditi dalje. Znači kao što sam rekla, vrlo brzo se prave. Stavi se u rernu na 200 stepeni i vrlo, vrlo brzo budu gotove. Za jedno 20 minuta, 25, sve zavisi od vaše revne. A stvarno su vrlo ukusne. Možete kao prilog pire krompir, bilo šta. Ovako, sad ću uzeti vatrostalnu činiju. Ove šnicle ću uvaljati u brašno. I onda ređati u činiju. Jednu do druge. Ove šnicle, ja sam ovog puta stavila svinjske šnicle, može i juneće, vrlo su isto lepe, ukusne. I sad ćemo, kako smo ih ovako poređali, sad ćemo ovaj preliv sipati preko njih. I onda ide u revnu, zagrejemo na 200 stepeni. Tako. Sad ćemo samo malo ovako da one upiju sav ovaj sos da prođe svuda ovaj preliv što sam napravila i onda ide u revnu na pečenje, kažem nekih 20 do 30 minuta, sve u zavisnosti od vaše revne. Evo, dragi moji, šnicle su gotove, sočne, nisu prepečene, ima safta. Probajte, nadam se da će vam se dopasti. Do sljedećeg videa, pozdrav!